Pozdrav ljudi, dobrodošli u 5. epizodu Minecrafta u kojoj mi idemo kopat. Tako je, idemo kopat. Mi smo već malo pripremili se, uzeli smo si hrane i tako to, da to ne moramo na kameri. Da. Ne trošimo idemo kopat. Hitman, idemo. Ova će epizoda biti 10 minuta. Može. Hitman, ti si već ušao džubre. Da, evo me tu ide broj dole. Žubre. Ne, džubre. Djubre, ti si to djubre. Nemoj da te svojim Iron Swordom upizdim po čelu. Nemoj. Čelo, zašto sam ja ušao tu kad tu ima put? Tamo oko one lave idem I još. broke my leg. Svaka čast. A, stiđu te, neću te stići. Ajoj, skoro. Skoro pa sam a ih neće bole glava, jebote. Koga? Pa njih koliko puta maznu glavom po tome. Ja ću redstone uzeti. Nećeš, ja ću uzeti. Nemoj biti glup. Pola, ajde. Pa rekao si da ti ne treba redstone. Pa nada će mi trebat, kako sam rekao. Aha, dobro, rekao si da si uzmem da tebi neće trebat, ali ne vezi. Koliko imaš kod sebe? 10. Čekaj, evo ti još 3 da imamo jednako. Ja imam 16. Evo ti. Da već kad sve radimo. Idem se kupat u lavi, ne idem. Ajde da te ruknem u lavu. Neću pa. Hitman. Molim. Where we go? Idemo gdje hoćemo. Na kojoj sam razini? Na razini smo 10. Ja idem još 2 višnje. A mogli bi, da, idemo. A ti kako hoš ono? Ne, pa idem ja ću jednu višnju. Znaš. Ajmo sad kopat bez veze, onak. Svakak, tak ću najprije naš dijamante. Pa to sam ja radio. Prije. Baklja. Ne mogu prebaciti na baklju. Puko mi je. Kak ti tak pukao već brzo? Pa ne, nije željezni. Evo daj, nemoj lagat. Kameni je. Kamen, stone. Zgledao Flintstones. Nisam. Nije. Ovo, redstone. A jesi glupe. Yes, baby. Dobro je sve to. Ja sad će moj puknuti još malo. Jebote redstone. Daj meni. Ja sam redstone master. Haha. DX. Tut. A gdje si ti? Aha. Šta je s tim leg spikesovima? Malo, imam, sad mi dobro onak ide i odjednom sam padne FPS. Wow. Puče Kuma, udeblja se guma. Puče guma, udeblja se guma. Ne, nisam to uopće ja rekao. Ajde si ti rekao još jučer. Još jučer prije 3 dana, ajde malo. Više kak stiglu. Baš sam glup. Oh, fuck it. Šta ti meni fuck it? Yeah, baby. Nešto ti ja ličim. Gold. Redstone. Aha, ne! Jebote, pas mutavi! Piše mi nešto dole da si probao u lavi. Jebote, ajoj, kretenčino. Znaš šta sam našao? Šta? Zlata. I ja isto, jebote. Ajoj, kon mutavi. Isuse Bože, koji sam ja idiot. Ajoj, sad bi se redio u piću. Nije loše, 5 imam. Ljudi, kao što vidite i čujete, ja sam bolestan. Popio sam litru čaja. Jebote, konj. Pork. Kako mrzim kad doletim u jebenu usanu lavu. A šta hoćeš, ja sam u prošloj epizodi. Pa da, ali ti nisi imao ništa, sam imao 2 jebena nova željezna krampa. A da. Da. Ajoj. Ja sam jedan napravio, jedan ostavim kod kuće za svaki slučaj, a drugi ponesem sad. Željezu.
Jebem ti materu. Ja ti... Dijamant! Dijamant, dijamant, dijamant! Jebi se. Dijamant, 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 dijamant. To sigurno neka mala onak vrpica dijamant. Pa da, jedan. Jedan dijamant sam našao. Ali čuj, i to je dijamant. Pa jebi ga, dijamant. Nisam, našao sam više. Koliko? 2. Jebot, pas materu. Čovječe, odmah kraj željeza je dijamant. Ma svakako. Vidi, jebem ti. Joj, dijamant, Govno. dijamant, moj dijamant. Jao, jebote, creeper. A, što mi ide na živce. Glupi creeper eksplodira tam... Creeperi su najgori. U onim stepenicama eksplodira pokraj mene. Znaš kak me jednom uplašio, Ja pao u neku špilju, on mi onak pred nosom. Pa čovječe. da, jebote. Ja sam se usrao i ko budala. Još ću malo tu okolo prekopat, ko zna što bi moglo biti. A, ti na jednoj vrpi bilo toliko da više nema. Pa nije, našao sam 2, ali bila su onak... Ha, jebem ti lavu. Aj, piću. Čujem creepera. Ne, čujem zombija, tak da. To je vjerovatno špilja negdje. Ja, Isuse Bože. Pa jeboti, konj majku. Imam 2 dijamanta. Ljubljeni dijamant. Volim dijamant. Ti voliš dijamante? Ma, volim sve, piću, materno. A, ja sam popizdio, jebote. Ja ću popizdit od ovih muha tu po sobi. A, dobro, makar željeza sam našao. Ja imam malo. Oj, jebena 6 željeza, 5 zlata i 2 dijamanta. Sad si bogatiji od mene. Da, a to su čim imaš dijamant, odmah si bogatiji. Hahaha, nisi bogatiji od mene. Našao Šta? si ja dijamante. Ađu. Juj. Fucking yeah. Sad ćeš plakat. Joj, našao sam špilj. Joj, ne da Bog da su na ome, Našao jebat. sam špilju. I Ajde, dolazi mi... odjebi od mene. Oh, fuck it, yeah. Dobro, Ali imaš samo dijamante, dva, imaš dijamante. samo dva. Redstone sam našao. Nije loše. Prš tam, prš. Odjebi skoko ima. Vi glupane. What the fuck are you? Koliko imaš dijamanata? Imam 2 dijamanta. A isto koji i ja. Pa dobro, šta 2 dijamanta, čovječe, nije šta loše. fali. Ovo je super, bog te kako smo na... Da, prvom kopanju, mislim drugom. Odmah dijamanti. A je Creeperus gore, mutavi. Ne zašto ja njih zovem Creeperus. Ne znam. Pa šta nije loše ime za njih? Stok mutavi. Stoka. Ej, oj, padni dole. Ja vidim tebe tam, Hitman. Pa vidim ja tebe isto. To je špilja jedna velika. Mislim nije velika. Pa vidim, tam sam pao na početku. A da, A da. napravio sam mostić. Jao, što mrzim skeletone. Vidi glupa na Creeperskog, jao. Fuck leg. Dobro je. Preživio sam. I našao željezo. Vidim kopa tam negdje s tobom. Ajmo brži. Nemoj. A sad ti mene prestići onda naći nešto što sam ja krenuo. Neću, ja idem na drugu stranu kopat, kužiš. Pa idi na drugu, da. Ovak idemo jedan kraj drugog, nećemo mi puno pokriti. Ajde idemo istražiti ovo tu šta ima. Pa ja idem ovu stranu. Pazi creeper. A neće mi niš biti, ako me ubije. Oh je. Ovo je moje, bježi. A ja ću ovo tu, ovaj dio. Aj, tek 13, jebenti. O, vidi još. Joj, pa to sam vidio odmah, zato ne volim kad kopamo zajedno. Pa meni to sve jedno, pa šta? Meni nije, uzmeš moje. Ko kaže da je to tvoje, Isuse Bože? Nemaš tam ništa, ima mi Ima sjeza. ugljen. I taj ugljen nabijem. Viš da ima. Ima špilja tu jedna. I željeza u njoj.
A još šta si ti... Šta sam fullo, šta si ti fullo? Tek sam fucking drugi level. 23 željeza, dobro. Pa ja sam 4. Kad sam umro i ja isto. Zlato, to mi treba isto. Ne znam za šta, ali ajde. Za kompas. Ne, za sat. Koda treba. Sat. Ne treba mi ni sat ni kompas. Dobro, sat nije loše imati, ali... Mi smo došli od ovdje. Tako. Zaškopam sa želje. Jao, je zlato, moje zlatno. Koliko imaš zlata? Kaj sam da ih pokupim sve pa ću ti reći točnu informaciju. 9. A, imam 8. Sad sam našao 4 komada. Ne, 8 komada. Kako mrzim ovako hodat preko lave, makar držim shift, opet mi onak Jao, ja se bojim čovječe, To redstone. Lighting glitch. Ja mislim da tu ima neka špilja, ono sam glitch. $18 feet. Kak? Ja sam na 12. si ušao. Ajde, daj mi još 2 dijamanta. Da, i meni isto. Ne još... Ne, još 3. Da imam i za mač. Hitman će polako završavat. Pa mogli mi. Ajde idemo onda gore nazad. Evo sam da još jedan. Nemoj sad onda još jedan, idemo onda kuć, sad si rekao. To pravite. Prošlu epizodu išli smo kuć 2 dana, čovječe, nikak doći kuć. Nikak doći. Ej, ništa nisam našao. Nema veze. Mislim da je ovo bilo skroz u redu. Ova epizoda da je bilo dosta onak kopanja. Da. Ajo jebote. Da ovak stavim za svaki slučaj, neko rokni unutra. Biće opasno. Ne, gladan sam. A ne, gladan sam. Da, kad sam umro palo mi je sve moje meso. Už meso imam ja. Ma neću doći opet sad. Ali kod kuće nemam ništa. To je problem. Bar mislim da nemam. Aj dobro, ovo je super čovječe. Počeli smo tek radit i našli dijamante, pa to je perfekt. Dobro, 2 dijamanta, ali nije ni to loše što. To nije loše, šta imaš za mač? 1 dijamant je super, a ne 2. Ja ću si odmah kraftati jedan mač. Ja neću. Već imam i kameni i željezni, moram imati dijamant. Ja ću željezni sebi napravit. Mač i... Ma dijamantni čovječe traje koliko te volja. Pa traje, ali sada ga izgubiš. Pa, moraš paziti. Pa šta ti vrijedi onda imam dijamante, kužiš i onda niš ne upotrebljava. Pa da, ali ja neću njih upotrebljavat za mač, sad dok bar ne skupim puno. Kad skupim onda ću nam... A ne, fuck, gladan sam. Ne do Bog da me neko ubije. A ima zombija tu da. Ajde idemo u krevet prvo. Ajoj, čekaj sam da pojedem makar trulo meso. Ma ovdje odmah u krevet, neće ti ne ubiti. Ajoj, ima monstera nearby, ne mogu spavati. Gdje je moj krevet? A, tu je krevet, isobuš. Ja mogu spavat. Čekaj, evo ja sam da ubijem zombija ovoga. Aj pa ćeš mi dat onda ovaj. Ja imam 9 mesa. Daćeš meni jednu 2, ja ću se naći, ali... Sad nemam kad sam izgubio... Izgubio sam 16 mesa. Evo ja spavam. Okej. Ajde Hitman, sad ću doći kod tebe po mesicu. Dođi. Give me, I'm hungry. Evo samo malo da stavimo u peći, kuhati i takve stvari. Samo 2 peći imaš. Ja imam jedno 14. Šta će ti ovo? Daj mi, daj. Umrijet ću od gladi. Evo ti 3. To ti 3, samo zato što se zoveš Craftman. Ja mislim da bi to bilo to onda za danas. Tako, ja sam da ovdje staviti peć. Ja sam stavio, da, pokazat ću ljudima kak craftam svoj dijamantni mač. Tu dijamant. Jedan stick, tu, ajoj evo ga, prekrasno. I tu će mi bit, neće bit će mi tu. Čovječe. Čekaj još da rasporedim ovo samo malo. Može.
Samo sekunda, imam gluposti previše. Kako sam mutavo umro, pa to je fail. Čovječe, ne znam, imao sam jedno, Ne bi znao, nisam vidio. sigurno 20 željeza. Vidjet ću poslije. Kako si pao unutra. What the fuck, tu nisam stavio ništa. Ovako. Koliko imaš škrinja? 1, 2, 3, 4 velike i jednu malu. Ako si ti normalan, ubio me Bog. Da. Idem se napraviti. Tako da imam baklji. Ja ne kužim za šta služi gravel, jedino da dobivaš flint. Ovak je totalno besmislen. Da, totalno bez veze, ne služi ničemu. Da ne možeš ni gradit ni ništa. Pa moš, ali mutavo retardano izgleda. Pa da, ali ono još i ono, znaš, ak ispod odmah se sve rasipa, čovječe. Pa da. Ništa, ja sam gotov, možeš derat. I tako ljudi, došli smo do kraja 5. epizode. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidimo se, bok. Bok.